je bila priča koja je predstavljala Potemkinovo selo. Sve je u redu, fantastično radimo, fantastično poslujemo. Što nije bilo tačno, mi smo kao Lekarska komora više navrata na to ukazivali. Sa dolaskom novog menadžmenta se krajnje transparentno otvara problem koji postoji i taj problem nosi određene mere štednje koje nisu popularne takođe kod javnosti. Pa praktično nema dana da ne izađe na prve stranice novina da iz ovih svih razloga se lista lekova formira tako da se smanjuje broj laboratorijskih pregleda. Znači moramo napraviti jednu crtu. U javnosti je pravljena slika fantastično uspešne korporacije koja se zvala Republički zavod za zdravstvo osiguranje, koja je u stvari sa sobom ostavila mnoge dugove, imala koje a problem je otvoren sa dolaskom novog menadžmenta. I sada, ova priča je trebala možda da bude pričana tada, no dobro, ali kažem, čisto radi informisanja javnosti u Srbiji, problemi nisu nastali sada. Problemi postoje, a sad su samo nasleđivani i nadovezivani. To je, kažem, zarad istine i pravde, ono o čemu bismo da govorimo, kao što nam se postepeno urušavao zdravstveni dinar. A tu svakako ima i ova veza, ali htela bih da to istaknem, da se svi problemi nisu nastali u zadnjih godinu i po dana ili dve, koliko već, nego da su gomilani, jednostavno su postali transparentni u tom periodu. A kažem, mi kao komora smo to na vreme upozoravali, ali jednostavno je previše bila jaka percepcija koja je postojala o RZZO-u kao jednom od najmoćnijih organizacija, što uopšte nije bilo tačno. Nije onda, a sada se o tome otvoreno govori. Jasno. Ajmo malo sa gospodinom Matićem. Sad ono živimo kao cela industrija, kada vi imate situaciju da ključni, da kažemo, dobavljač lekova jedini, je li tako, znači kad govorimo o tome da je RZZO jedini, da kažemo, u ovoj sferi, kad on dođe i nalazi se u takvoj situaciji da ne može da servisira u takvom mamutskom nivou, da kažemo, svoje obaveze prema industriji farmaceutskoj. Kako to utiče generalno? Pa, evo, prvo, htio bih da se zahvalim gospodinu na ovako iscrpno izveštaj. Ja sam sačuo neke, što kažu, podatke koje možda i nisam znao, možda sam i znao, ali i nisam imao prave brojeve. Ali, hteo sam da kažem da, baš zbog ovako nagomilanog problema, znači ja se ponovo okrećem onoj priči kojoj se i počeo današnje izlaganje, da znači mi jednostavno moramo da, stvar je dogovora. Znate, u komunikologiji postoji jedan fenomen telefona bez dugmića, znate. Ako samo jedna strana pokušava da napravi neki dogovor, a ova druga ne odgovara zato što nema dugmića na telefonima, onda imamo veliki problem. Znači, sada je potrebno stvarno da sednemo, da vidimo kako najlakše možemo da nađemo rešenje problema da se taj dug i smanji, a kako bi se i nastavilo nesmetano pribavljanje lekova ovim pacijentima. Ono što je gospođa Vuković pričala da oni stalno, Republički fond zdravstvenog osiguranja stalno obnavlja listu lekova, jedan je od načina ušteda kako su radile i druga zemlja je, znači, revidiranje postojeće liste lekova, jer pojedini lekovi vremenom zastarevaju. Ne samo zastarevaju, nego njihova korist nije više u onom. Posle godine, znate kako, svaki proizvod ima svoj životni ciklus. Ako lek je specifičan po tome što kada se on registruje, on posjeduje određene kliničke istraživanja koje govore u korist za lečenje neke bolesti. Međutim, kako vreme prolazi, kako se lek što više upotrebljava, vidimo da ta korist u stvari ne postoji u određenoj populaciji. Znači, takvih lekova postoji i na našoj listi lekova. Znači, potrebno je revidiranje liste lekova da vidimo koji su te lekovi koji su nama, koji su nepotrebni, znači koji se u Evropskoj uniji, a opet prave određeni trošak. Ili imamo, znači, situaciju da neki skupi lekovi na listi lekovima u Ujedinjenom Kraljevstvu koje je, znači, bogatije država od nas, znači postoji 10 pacijenata na tom leku, u Srbiji postoji 250 pacijenata na tom leku. Sad vidimo da li je nama taj lek potreban i ako je potreban, u kojim merama treba da se propisuje. Znači to je jedna stvar koja isto mora da se uzme u obzir. Onda ono što sam pričao oko regulisanja cena lekova, kolega je vjerojatno ekonomista. Znači, stvarno ekonomska nauka pokazuje da bilo koje regulacije lekova, regulacija cena bilo koje vrste proizvoda pravi tržište nekonkurentno. Znači, ja ne vidim u tom zakonu, to jest regulaciji oko cena lekova, kako proizvođač sam može da formira svoju cenu leka. Znači, on ima na neki način prećutnu obavezu da prodaje lek po najvećoj mogućoj ceni koja je propisana u Ministarstvu zdravlja i Ministarstvu trgovine. Znači, to je ono što mi treba da liberalizujemo na neki način, kako bi se i tržište na neki način otvorilo i neki mnogi ove problemi rešili. Što se tiče naplata doprinosa koje ste vi rekli, znači postojale 2000. godine kampanja jednog ministarstva financija, mislim, koja se zvala porezna. Mislim da se... Porez, šta je to?
zašto mora porez da se plaća. Mislim da Republički fond zdravstvenog osiguranja, kao što je kolega rekao, nema neki način uvid u to ko plaća, ko ne plaća zdravstveno osiguranje, ali može da napravi jednu lepu javnu kampanju da objasni zašto je zdravstveni dinar potreban, gde se odvaja taj zdravstveni dinar, što bi na neki način podiglo svest našeg stanovništva, jer kao što znamo to zdravstveno osiguranje je solidarno, svi plaćamo njega. Jeste, ali da vam kažem, mi smo ta kampanja, pošto ne znam da li će to građane da uzbudi previše, da li mora da uzbudi. Da li oni odlučuju? Mora da uzbudi. Mislim da mi smo ovde napravili, mislim, dobru kampanju. Mislim da ta kampanja ima jedno 5-6 krajnjih korisnika koji treba da to čuju. Ja mislim da su oni to još u septembru čuli. I to što je šef ICMF-a to čuo, to je mnogo. Smo uvek u kontaktu sa tima, znači sa tim informacijama sa terena, to jeste se dešava više, jeste da pogađa i lekarsku branšu i lekarsku struku, to su te mere štednje i nije tačno da fond naplaće od lekara, to mislim, verovatno ste tako formulisali pitanje, govorim o gospođi iz Lige doktora, kao što problem korupcije ovako kako je postavljen, opet sam možda ja, možda izlazim iz okvira ove teme, opet se radi o jednoj percepciji, znači, vezano za korupciju, definitivno smo u problemu, definitivno moramo svi zajedno da sednemo i definitivno onaj ko za to treba da u ovoj situaciji zajedno sa nama sedne, sada se ne nalazi, znači ne nalazi se predstavnik nijedan vlade, o tome možemo govoriti o porezima, ali ne mogu da se složim sa tim da postoje lekovi koje treba izbaciti zato što su prevaziđeni, ne slažem se s tim da fond, jer to nije tačno, naplaćuje od lekara, nisam a da komisije to, fonda idu i da se dešava to što se dešava sad po Srbiji, to je sve u sklopu štednje. Znači, definitivno ne mogu lekovi, ne može ni jedna farmaceutska, ne može gospodin, mislim, može on da kaže, ali ono što je u Engleskoj, koji ima svoj nacionalni sistem i koji takođe puca po šavovima, kao i svaki sistem zdravstveni, nemate ni jedan zdravstveni sistem, čak ni u skandinavskim zemljama. Tako je. Znači, ne može se govoriti o prevaziđenim lekovima. Ono što bi bilo jako loše da poruka sa ove konferencije ode u javnost Srbije, da postoje lekovi koje treba povući zato što više ne vrede. To definitivno ne stoji. Dobro. Ivana, da malo spustite. Svoje neko mišljenje o tom i da prenesem neke komentare na samu anketu u strani doktora. Do te mere je mistifikovan odnos farmaceutske industrije i lekara da očigledno, iako je anketa apsolutno anonimna i administrator nema uvid kako je kako glasao, pojedini lekari ni sebi ne mogu da priznaju da je to tako. Iako tu ništa zaista nije loše, da prosto neka kvalitetna prezentacija, znači dokaz od strane stručnog saradnika ima uticaj na njihovu i da se ne lažemo, da to nije u većem procentu, ne bi farmaceutske industrije držale čitav sektor, ogroman sektor koji pripada stručnim saradnicima odvajali na financije za njih. Znači, stručni saradnik ima uticaj u određenoj meri kroz medicinske dokaze koje prilaže na propisivanje. Znači, zaista velika mistifikacija tog odnosa doprinosi tome da lekari sami sebi to ne mogu da priznaju. Moram da kažem da su izuzetno opterećeni velikim brojem poseta stručnih saradnika. Ovde ne pričamo samo o saradnicima farmaceutskih kuća. Njih obilaze predstavnici kuće koje proizvode suplemente, obogaćene vode, čajne mešavine. Kao što je gospođa Bradosavljević rekla, znači u trenutku kada se oni bore sa kapitacijom, znači da usvoje taj sistem, imaju veliki broj pacijenata, veliki deo administrativnih radnji, oni primaju i jako veliki broj saradnika. I rađa se jedan otpor ka celoj toj priči. Mislim da je možda na farmaceutskoj industriji da tu cijelu priču demistifikuje, da objasni šta saradnik u stvari radi. Sigurno je da postoji i potplaćivanje lekara za propisivanje, znači to svi znamo, ali u kojoj to meri, mislim da je mnogo više mistifikovano, mnogo više doprineto nekim javnim pričama nego što je to zaista prisutno. To je neka maglovita percepcija koja onda na kraju... Jako maglovita, koja samo donosi negativnu konotaciju jednima i drugima. I to zaista mora se promeni. Možda bi taj pravilnik koji je regulisao da direktori odlučuju kada će ti saradnici i ko će od saradnika obilaziti lekare, trebalo da reguliše, mislim da proverava da li to zaista tako. Znači, oni sada saradnici zaista obilaze lekare u vreme, njihovo radno vreme, dok pacijenti čekaju u čekaonicama, dok pacijenti vide i tako se rađa i nastaje ta loša percepcija. Ranko, mi smo sad ovde imali jednu situaciju sa ovim vakcinama i tako dalje, znači te neke čitave eksplozije u javnosti. Međutim, tu postoji jedan mnogo veći problem, znači to je poverenje na kraju krajnjeg korisnika, je li tako? Znači, ako mi ne budemo medijski profilisali probleme koji će biti egzaktni i precizni, gde, šta je sporno, nego ostavimo ovako da
Evo, mislim, zašto mi indikativan bio ovaj sajt Liga doktora? Znači, jedna zatvorena profesionalna mreža u kojoj 99% ljudi, razumete, pod anonimnom anketom nešto neće da prizna. Šta je sa običnim građanima? Sad ja postavljam pitanje, ako mi ne budemo istrali ovu priču sa vakcinama i uopšte probleme u tim raznim nabavkama, ko će sutra se vakciniše? Ko će sutra da koristi? Razumete, mislim, to su vrlo osetljivi neki procesi zdravlja koji ako se jednom razbiju, evo, znate, ja sam se vakcinisao svoju decu i sad meni neko priča šta će njemu da bude za 10 godina. I sad sledeća vakcina. Mislim, ja polazim od sebe, mogu da budem kakav god hoćete, prosvetitelj, ne znam šta. Znači, ja ću 17 puta da razmislim da li ću ja sebi da primim vakcinu, a ne nekome drugom. Znači, tako da koliko je svest, da kažemo, i medijska takva da umjesto paušalne mi treba da imamo mnogo promišljeniju, mnogo, da kažemo, specifičniju priču kad govorimo o problemima, jer vidimo da čak među lekarima mi već sad imamo nešto što se graniči sa tabuom. Znači, prosto neku mistiku koja, ja mislim, ne koristi nikome. Pa ne, hoću samo da kažem i da ponovim ono da je, znači, zdravstvena prosvećenost nacije je nešto što svi činioci, znači, zdravstvenog sistema treba da teže. Znači, dobro informisan građanin treba da bude informisan preko, pre svega preko svog lekara, pa onda preko medija, baš što se tiče zdravlja ljudi. Pa tako i u ovom slučaju. Znači, vrlo je bitno da postoji ta dobar odnos između lekara i pacijenta koji će da mu objasni koji mu lek daje, koju mu proceduru primenjuje i zašto je tako, nego odnos između lekara i pacijenta koji je zatvoren. I na to bi stvarno trebalo da se poradi. Ono što je rekla gospođa Dulanović u vezi kontakta farmaceutskih ustanova i lekara, moram da kažem da mi kao američka farmaceutska kuća, znači Merck Sharp & Dohme, imamo interni pravilnik o ponašanju naših saradnika u kontaktu sa farmaceutskim kućama i mogu reći da je on čak strožiji nego što je ovaj pravilnik koji postoji u zakonu o oglašavanju. Tako da, kako se, to bi trebalo da teže sve farmaceutske kuće, multinacionalne, znači, kompanije, kako bi se jednostavno, što vi kažete, demistifikovala taj odnos. Je očigledno ta mistika dovedena do tačke apsurda. Da, ali ono što je mnogo bitno, ono što sam ja pomenuo u izlaganju, to je ta edukacija i za lekare o pravilniku oglašavanja. Znači, edukacija, kontinuirana medicinska edukacija za lekare, kako oni mogu da ostvaraju taj odnos sa farmaceutskim kućima. Znači, zna se, u pravilniku oglašavanju tačno piše, ako se neki lekar vodi, to dr. Radosavljević mnogo bolje, znači, ako se neki lekar vodi na kongres, koji počinje utorak, ako on mora da se ide avionom na taj kongres, znači, on dolazi se uveče, dan pre tog kongresa ili onako počinje kasnije, dolazi se taj isti dan. Ide se, vraća se kući, ostaje se, izvinjam se, u hotelima sa najviše 4 zvezdice. Znači, postoje tačno određena pravila igre kako u odnosu farmaceutske... Da se to ne pretvorilo u neko letovanje od 15 dana. Tako je, da se to ne pretvorilo u nešto drugo. Znači, lekari idu na stručne kongrese, se usavršavaju i to je jedini razlog zašto bi trebalo farmaceutske kuće da imaju takav odnos. Znači, što se tiče odnosa lekara i pacijenta, mi to već imamo u etičkom kodeksu.